Dobar dan, dragi moji, dobrodošli na kanal Letina kuhinja. Danas pripremam jedan zaista najbrži kolač koji može da se spremi. Mere su sve čaše zapremine 200 ml. Krećemo odmah sa radom. Najprije ću baciti dva jaja. I krećemo sa miksiranjem. U umućena jaja dodala sam dve čaše šećera, znači zapremine 200 ml, ali se nije usnimilo, ali možete da vidite, evo, tek što sam krenula da miksira. Evo ga šećer. Znači, dve čaše kristal šećera i tu dodajemo odmah dve vanilice. Možete jednu, ali nekako, vi znate da ja volim kada stavim dve. I evo, znači, dve čaše kristal šećera sa jajima sam onako baš fino izmiksirala, nekih 3 minuta. Sada dodajemo dve čaše ulja. I evo, još jednom ću ponoviti, čaše su sve zapremine 200 ml. Eto tako. Dodat ćemo i jogurt, također dve čaše. Jogurta obavezno. I tu dodajem sada prah šećer. Odmah. Zatim jednu čašu brašna. I tri čaše plazma. Mlevenu plazmu, a možete i bilo koji keks. Ne mora baš da je plazma. Nego ja sam imala kući, pa rekoh, ajde da je iskoristim. Znači, bilo koji mleveni keks, tri čaše. I na kraju, jedna kašika supena kakaa. I eto, što se tiče kolača, to je sve. Dva jaja, dve ove čaše zapremine 200 ml šećera, tri ove plazme, dve čaše ulja, dve čaše jogurta, jedna ova kašika kakaa i sada krećemo sa miksiranjem. Naravno, prašak, vanilica i to je to. I evo, poštovani moji, kalup sam pripremila, obima 24 i smesa je ovde. Znači, vidite ko za mnogo je brz kolač, a verujte, ukusan je baš. Vidite sami da ne idu neki sastojci, sada ne znam koliko, ali je kolač brz i ukusan. To je najbitnije. Da se brzo spremi nešto slatko. Eto. Ja sam rernu već uključila, čuje se. I biskvit ću peći, kolač zapravo, nekih 25 do 30 minuta na 180 stepeni. Evo, ja sve pokupila sam. Eto tako. I sada jednostavno malo, samo ovako da izjednačimo svuda. I pravac rerna. Znači, na 170 stepeni nekih 30 minuta. Onako fino, lagano da se peče. I evo, kolač se pekao tačno 30 minuta na 170 stepeni. Ja sam otopila krem 150 grama. I sada ću naneti preko. E sada preko kolača dodajemo nekih 50,
70 grama ovde tačno ima mleveni, mlevenu plazmu. Kažem vam, može bilo koji keks. Vidite kako je lepo. E, sada samo da pripremim sve što treba i naravno odjava je tu i da vidimo kakav je kolač. I evo, drage moje, draga moja zajednica, drage moje carice, lavice, draga moje kraljice, kao što vidite, kolač je na stolu. Ja sam već isekla parče, jedno i drugo, prosto da vidite kakav je, stvarno je baš onako izdršan i ima ga, vidite sami. Ukoliko vam se dopada ovaj kolač, ali za vašu letić jedan lajkić i unapred vam hvala. Hvala mojoj zajednici na zaista ogromnoj podršci, hvala svim mojim pratiocima na ukazanom poverenju. Ako želite, pretplatite se na kanal Letina kuhinja, potpuno je besplatno. I eto, možete da šerujete, delite vašim prijateljima. Jedino šta mi je ostalo, evo, da vidite, vi znate da ja odmah, ništa ne čekam, odmah sečem, odmah vadim, odmah mažem, još je vruća. Čak i sočna, verite mi. Ovo treba napraviti. Stvarno je kolač tip top. Brzo se sprema, ništa nije teško. I eto, poštovane moje, draga moja zajednico, još jednom hvala vam na svemu, hvala mojim praticima na ukazanom poverenju. I ako želite, napravite kolač za vašu porodicu, za vašu dečicu i pa i za vas. Toliko od mene, što se tiče današnjeg videa. Leta vas sve pozdravlja i kao i uvek želi svako dobro i puno, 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 puno zdravlja. Ljubim vas sve i vi čujemo se, eto, možda već sutra. Ćao i ljubim vas sve.